Držite im ruke od straha. Kad se krenuo, osjetio se malo na boli. A da što se nađe da to uradi? Nije, osjetio kad se krenuo, kad sam došao. Na jumpu kad sam već... Onda 3 days spojen sam kako sam. Ajde, to je tako da bih htjela da je. Ovdje valja je njega najbolji za Ali sam htio, da li sam nosio taj. ja mogu pa znaš kako dobe, ne treba da ja bi iz kompanije, ne treba misliti. Znaš kako prođe, ja ne mogu da ti dođe da nijeku izvidio. Popio sad vremena dobar stav, ništa me žici ne boli. Ima ovako lajče, možeš nastavati sam kila. Ne, ovako kratko dok te ti žici. Ali nije dobro da neće onaj bil. Yeah. See.